Mirjana Kulić izvedena je iz zadruge zbog zdravstvenog stanja. Ona je trenutno u urgentnom centru gdje je navodno provedena zbog bolova u trbuhu. Ove tvrdnje dolaze kao veliko iznenađenje, a mnogi gledaoci zabrinuti pregledaju šta je Mirjana to radila tokom prethodne noći. Ono što je svima zapalo za oko da se Mirjana žestoko posvađala sa Milenom Kačavendom. Njihov sukob je izbio tokom emisije, a tada su pale i teške reči. Napadaš žene, vređaš muškarce, odvratna si, povraćam mi se od tebe, pričaš o plasmanima i napadaš ljude bez ikakvog razloga. To za mene nije normalno, rekla je Mirjana. Niko ne zna da li je svađa sa Kačavendom doprinjela do toga da Mirjani pozli ili je nešto drugo u pitanju. Ipak teorije o tome već počinju da se razlistavaju na portalima. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.